Pred vama je još jedno izdanje emisije Tok sudbine. Ovog puta vas vodim u Veliko Bonjince, tačnije u zaseok Dubrava, udaljen oko 300 metara od centra naselja. Veliko Bonjince je naselje u Srbiji u opštini Babušnica u Pirotskom okrugu. Nalazi se na raskrsnici regionalnih puteva Pirot-Leskovac i Niš-Crna Trava preko Zaplanja. Veliko Bonjince je od Niša preko Zaplanja udaljeno 58 km, od Babušnice 20, a od Vlasotinca 19 km. Selo je administrativno kulturni centar za 8 okolnih sela sa mesnom kancelarijom, crkvom, osmogodišnjom školom, ambulantom i poštom. Preduzeće Balkan i zemljoradnička zadruga zapošljavaju stotinak stanovnika sela i okolnih mesta. U selu je ostalo još nekoliko zanatskih radnji, kafana, kafića i prodavnica mešovite robe. Zbog teških uslova za život i privređivanje, migracijom stanovništva u gradove, došlo je do toga da se broj stanovnika za 20-ak godina u selu gotovo prepolovio. Migracija stanovništva iz sela se nastavlja, a broj stanovnika se i dalje smanjuje. Naselje je podeljeno na dve celine. Centralni deo sela sa svim administrativnim delovima, lokalima i većinom stanovništva i zaseok Dubrava, kao što sam već rekao, udaljen oko 300 metara od centra naselja. Dubrava je rodno mesto istaknutog uspešnog sportskog radnika, za šta je dobitnik nagrade car Konstantin, voditelja mnogih kulturno-zabavnih manifestacija i proizvođača domaće rakije pod nazivom Dubravka i Bonjinka, gospodin Vlastimir Lazarević. Kako je biti na selu? Pa evo ovako, imajući u vidu da sam ja prošao u Evropu izuži popreku što kao sportista, što kao voditelj i jednom rečju, želim da kažem i to da sam i savezni sudija bio 24 godina savezni fudbalski sudija, meni je najbolje ovde. Ovde ne treba koristiti ni lekove, ni bilo šta, ovde ste zdravi od zdrave klime. Ja još uvijek nisam ovde sa punim vremenom, kako bi ja sad rekao, na selu. Ja sam 50 sam u gradu, 50 ovde, ali sve više sam ovde. Ovo u grad što odlazim i tako to mene, više tamo povlačim mikrofon, vođenje programa, sada amaterski, ove festivale, zabavnu muziku, narodnu muziku. Međutim, sve sam više ovde, jer sve me nekako više vuče da ovde budem i da ovde ono što sam započeo nastavim, dovršim, usavršim i tako dalje. Čime ste se sve bavili i čime se sve bavite trenutno? Pa jednom je jedan novosadski novinar pitao čime sam se sve bavio, šta sam sve vodio, tako da ja sam ga zamolio da me pita šta nisam vodio. Ja sam njemu tada rekao, našalio se, pa rekao sam samo mečku nisam vodio. A vodio sam kao voditelj sve vrste festivala, zabavne, narodne muzike, pesmu leta, takmičenje trubača, harmonikaša, razne zabave, doček nove godine sa estradom sam i dan danas odlazim u banjama i tako to. Tako da još uvijek sam sa mikrofonom se družim, ali što se tiče olovke, pištaljke, kancelarije, to smo postavili na stranu. Jedino sada što je od sporta ostalo u meni, znak saveznog kontrolora, saveznog fudbalskog sudije kontrolora. Kako ste došli do ideje da
proizvodite etno proizvod. Pa ja sam to od uvijek voleo, jer to ono što je isto, sjećam se dobro, jedan moj prijatelj iz Vranjskog kraja pokušao i uspio da obnovi, da se ne zaboravi. I ja u svojim knjigama Zlatokop tragovi vremena, ja sam pokušao da obnovim i da se to ne zaboravi, da se sačuva ta etnost, ta, kako da kažem, ta istorijat našeg postojanja. Jer vrlo je bitno i značajno, ako ti danas odeš negde, pa pogledaš neke avione koji su super moderni i sve to, ali treba znati kako je čovjek napravio taj avion, on ga napravio na osnovu ptice i ga napravio na osnovu toga što ima u glavi to. Isto i ovo ovdje. Mora da ima sve svoju osnovicu za dalje nadgradnje. A osnovica je upravo ovo za sve. Od čega pečeš rakiju? Rakiju pretežno pečemo od šljive, to je rodna čačanka, kruške, jabuke, dunje. Jednom reću imam pod voćnjacima negdje hektar i pol. Je li to stara tehnologija 100-200 godina unazad ili ste nešto tu uneli sa neke novine, neke preparate kao što rade na drugim mestima? Ili ono, baš onako, onaj šećer koji ima voćka, koji je zastupljen, od toga se samo pravi alkohol, ili pokušavate na neki drugi način da hemijskim putem dobijete što veću količinu alkohola? Hemiju sam isključio, apsolutno ne postoji. Sve ono što je priroda dala, prirodno. Ništa drugo. Kod proizvodnje alkohola? Da. Kakve kazane upotrebljavate za to? Kazan je kombinovan. Pola je od prohroma, pola je od bakra. I kakav je kvalitet rakije koja izilazi odatle? Pa to najbolje da probate, a u svakom slučaju prema kriterijumu koji su zauzeli stručni ljudi, već je na pomolu da već osvajam neka vidna mesta, bolja mesta u Srbiji i Evropi. 21. septembra ovoga mjeseca bit će proglašenje u Novom Sadu. Ja se nadam, a i naglašeno mi je da sam tu negdje treće mjesto osvojio. Je li imaš certifikat za svoju rakiju koju proizvodiš? Pa vidite, ja sam registrovani poljoprivredni proizvođač sa certifikatom za proizvodnju voća, odnosno rakije od voća. Tako da, ovu etiketu koju možete da vidite ovdje, to je jedna od etiketa koja je namenjena za proizvodnju rakije od šljive. Pretežno imam šljivu, rodnu čačanku, od koje izlazi izvanredna rakija, jer ta šljiva sa prilično dosta šećera i tako. Na ovoj etiketi možete pročitati da postoje dva imena proizvođača. Proizvođači su Vlastimir i Stana. Zašto Vlastimir i Stana? Znate šta? Ne samo zakon o braku što govori. Mi treba da govorimo, ja imam puno razloga da stavim i njeno ime, jer je ona, kako da kažem, inicijator za mnogo što šta što je dobro i dom i na selu i tako dalje. Gledam, dvorište je urađeno u etno stilu. Ko je autor? Ko je sve osmislio da dvorište ovako izgleda vaš? Toga što se tiče, to je sve ono što je, kad smo pravili zgrade u Vlasotici, sve ono što je ostalo da se baci, ja nisam bacio, nego donao ovdje i od njega napravio nešto i tako to. Dao, sam sebi dao ideje, pravio, gradio, pozivao ponekad nekog druga. Jednostavno se sve to spontano dešavalo. Baš tako. Ovaj predmet koji imam, njemu odgovara ovo mesto ovdje. Jest. Baš tako. Unapred ništa niste osmislili? Nema, unapred ništa. Svaki godine nešto dorađeno, dograđeno i dalje planiram da doradim i tako to. Nikada nisam pio, ni pušio, a verujte mi, pa kako onda probaš tu rakiju, njen šmek, kvalitet? Jednom rečju, samo sam u početku merio jačinu alkohola, međutim kasnije više ne. To je kao na jednoj fudbalskoj utakmici, ne gledam više na sat, ja tačno znam koliko je vreme i
lociram kraj, ponekad i ne gledam na sad, ja znam da je kraj, isto i ovde. Ja ne meni... Hoćete da kažete da se radi o nekom rutinskom receptu? Baš tako, baš tako. Ja probam... I nikada ne promašite taj kvalitet? Nikada nisam promašio, uvek probam i kažem koliko je jaka moja žena izmeri, kaže, i ne, naprosto mi ne veruje da ja nisam merio. A pio nikada nisam. Samo probam malo i tako. Imate li vi dosta toga i za širu ponudu? Pa evo, sada imam jednu ponudu iz Tetova. Iz Makedonije? Da, iz Makedonije. Izuzetno fina ponuda, za koji dan će to realizovati na taj način što ću ja to da transportujem za Tetova svoje proizvode. Imam negde oko blizu 2 tone i tako to. Ovde ste rođeni? Da, ovde sam rođen. I živeli? Ovde sam živo do osnovne škole. Posle osnovne škole više nisam bio ovde. Bio sam Babušnica, Niš i tako. I ponovo se vratili. Evo, po, u Zavičaj. Posle 40 i kusur godina ponovo sam ovde. Jednostavno ostavite pištaljku, olovku i pređete na proizvodnju rakije. Pored rakije, čime se još bavite? Pa najduže sam se bavio vođenjem programa kao voditelj i glumac. U pozorištu sam bio 15 godina glumac, zajedno sa ovim Jošetom i Tikom Špicom. Mi smo bili 15 godina zajedno u isto pozorište. Bili smo prvaci Jugoslavije na turniru duhovitosti. A i dan danas, da toga nije, da vam kažem iskreno, ne znam kako bi to izgledao penzioner, pa još ođe da radi ovo, a ne radi ono. A mene ipak najdraže kad izađem na pozornici, onda mi je najlakše, tu se najviše i najlakše odmorim. Nađete sebe u onom poslu koji radite. Baš tako, baš tako. I neko mi, tako mi dođe da... Pomalo, ali sigurno postajem na neki način i pesnik. Začas mi dođe nešto u glavi i mogu da napišem pesmu i o vinu, i o raki, i tako dalje, i o selu. Vidim da si napravio izuzetno dobar bazen. Jesi imao priliku da se okupaš nekad u njemu? A da, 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 da. Da, tu su i, imam i 3 unuke koje stalno dolaze svakoga leta tu da se kupaju, da odmaraju i tako. Međutim, unukama... Šta seljani kažu, komšije tvoji, kada te vide u bazenu ovde? Nije baš bilo najbolje, zašto? Zato što su mislili da ja tu mnogo vode trošim, pa ovo, pa ono, znate, ali na kraju se ispostavljaju... A kakva je voda? Nije valjda sa vodovoda, nego izvorska, planinska. Da, planinska. Sad. I da ne biste njima umanjili vodu, onda se oni bune? Pa u početku da, kasnije ne. Kasnije su shvatili da nikad, apsolutno, pošto ja jedinu za to vodu trošim, i automatski u nedelju dana ja jednom tu vodu upotrebim, kasnije oni, ja ne upotrebljam u tokom nedelje vodu. Francuske zemlje kulinarstva, ali su muškarci poznatiji od žena kao kuvari. Jeste se u tom poslu ogledali? Malo da, ali taj deo posla sam prepustio mojoj supruzi koja je izvanredan kulinar. Na svu sreću bolje kuva od vas, je li tako? Baš tako, baš tako. Baš tako. Koliko si utakmica sudio do sada? 856 utakmica. Ja sam sa Dušanom Čolićem i Vladom Vičetijević iz Kraljeva. Nas trojica imamo najduži sudijski staž, a kasnije su zavladali pravilnici o sudijima i suđenju, pa su oni malo stavili rampu da se može sudi. Ja sam 24 godine bio savezni sudija. A nakon toga bio sam disciplinski sudija Fudbalskog saveza Srbije i Jugoslavije 12,5 godina. I tu imam jedan podatak zbog koga sam kasnije i nagrađen Zlatnim carem Konstantinom, to me Fudbalski savez regiona Istočne Srbije Niš nagradio za uspešnost u radu i unapređenje i pravila fudbalske igre i fudbalskog sporta zlatnom značkom, jer nijedno rešenje od 600, ne, tu negde oko 680 rešenja sam izdao, mi nije na drugostepenom palo. Od unučadi, ima li neko da je nasledio tvoju genetiku, marljivost, bistrinu? Kako da ne, Gordana, najstarija unuka, ona je volela da zapleše, da zaigra i da zapeva. I bila je sve dotle dok nije bila prvakinja Srbije i najbolja u Evropi u
latinoameričkim igrama, u plesnim igrama, a što se tiče ove druge, ona voli muziku, voli sport. A ko je druga? Da bude, druga je Aleksandra. Ona je volila da bude fudbalski sudija. I nije se dopalo nikako, počela da sudi, pošle sa neke moje kolege i nekog naše kolegu su počeli da psuju. A Teodora Marković? Ona je htjela da se tuče. A što se tiče Teodore Marković, to je najmlađa, ona ima 12 godina, ona je krenula mikrofonom, pesmom, najpre bila pobednica Srbije, a zatim su je pozvali da učestvuje u Pinkovim zvezdicama, gde je do finale dogurala, prema rečima onih koji se bave time, više od mene, stručni, poznati, priznati, rekoše da je jedan jak i dobar talenat. Došao do samo finala. Kao voditelj na muzičkim ovim manifestacijama, vodiš li nekog sa sobom iz porodice? Da, kad je supruga slobodna, ona ide sa mnom, eto tako, da pogleda, ona voli muziku, voli igru, voli pesmu i tako dalje. Tako da ona voli to i ide sa mnom, a ide i Teodora sad, stalno ide sa mnom, evo sad uskoro planiramo jedan koncert u Vranju dole, gde će poći sa mnom i pokušat će, ne da pokuša, nego će i pevati ne samo zabavne melodije, pevaći narodno. Ova Bonjinka, domaća šljivovica, opija li ona ljude? Pa opija ako više piju. Ako manje piju, neće da ih opije. A pošto je etno proizvod, deluje li ponekad lekovito? Da. Da, ja na koji način, kako? Pa evo na koji način, ja sam imao jednu tešku operaciju predno 15. godina posle smrti moga sina. Moja supruga je htjela da pita hirurga u vezi pritiska. A on joj onako odgovori, poznat hirurg Evrope i sveta, Joksimović, reče njoj ovako: uvažena damo, od onog rakije što ste meni dali, svakoga jutra po jednu čašicu popi, a ove lekove, daj mi da vidim koje koristiš, ona mu dade. I on kroz prozor u kliničkom centru povodi tačno dole kant, onu, kontejner. Moja žena samo što mu nije rekla nešto pogrdno, ali prećutala je, kaže, i onda je moja supruga 3,5 godine sa ovom rakijom održavala svoj pritisak. Jedna čašica ujutru? Da. A preko toga nije dobro? Pa normalno, sve što je višak ne valja. Od ujutru kad ustaneš i dok ne odeš u krevet, kako prođe taj dan? Pa za razliku kad sam Vlasotinčanin, evo kako je, kako prođe ovdje dan. Celi dan sam na nogama, uopšte ne odmaram. A dole 2 sata da radim, ja gotovo, ja legnem i odmaram. A ovdje ceo dan ne odmaram i apsolutno nikakve lekove ne koristim, ništa. Šta zapravo radiš od ujutru? Hoću da znam, kad kreneš, jel se vataš za šoljicu kafe, za rakiju ili šta? Ja ujutru popijem čaj. Imam ovde nanu iza vaših leđa, prirodnu nanu. Popijem čaj, a zatim krenem da kosim. Ja ovo svake nedelje, ovaj posjet kosim. Sedmično kosim jednom obavezno. Berem voće, šljive, pečem rakiju. Ali tokom cele godine ne pečeš rakiju, ali je to sezonski. Da, ali mora to pripremiti. Znači, treba orezati voće, treba isprskati voće, zaštititi ga od štetočina, okrečiti, nahraniti ga đubrivom, staviti đubrivo pored svako voće i tako dalje. Tek onda možda ubereš plod, ako to ne uradiš, šta si napravio? Sa ovako lepog, predivnog mesta, zavičajnog, šta biste, evo, našim gledaocima preporučili? Ja bih svim ljudima dobre volje preporučio da se vrate tamo u svom rodnom kraju i da ne nestaje ovaj srpski živalj, počev od ozdo, od Bosilegrada pa gore do samog Negotina i sve to. Verujte mi, nestaju sela, nestaju ljudi. Ali ne stari ljudi i penzioneri, da se vraćaju mladi ljudi.
Ja sam mislio na mlad. Mlad potencijal da dođe na selu, da zaživi ove krajeve, da ove krajeve imaju svoju budućnost. Apsolutno se slažem sa vama, jer svaki mladi čovjek bi normalno i više pružio od mene ovde da radi i što se tiče i voćarstva i da radi i na poljoprivredi, da obrađuje zemlju i tako to. Vi ovde samo kad izađete malo ovako da pogledate, nema više njiva, nema više kukuruza, nema više oranica? Nema. Kultivisanog zemljišta? Nema. Jednostavno, to je prepušteno prirodi da, apsolutno, i postala su staništa nekih divljih životinja. Baš tako. Pa evo, vidite koliko sam ja star, znate šta, pamtim dobro punih 50 i kusur godina. Ovde iza mojih leđa zadnjih 10 dana tu je prošao jedan jazavac i 3-4 puta lisica. Ovde dole ispod ograde dolaze srna srdaći. To valjda nešto govori. Sa odlaskom ljudi pojavile se životinje. Da, apsolutno tako. Postoji mogućnost da smo mi njih ugrožavali dok smo živeli ovde. Pogotovo na selu. Ima i toga. Međutim, ja ne znam šta vi mislite, ja zameram i ovim današnjim lovcima. Ovi današnji lovci bi trebali isto kao mi kad krenemo vozilom da idemo negde pa nas presete saobraćajna policija i kaže da duvamo u onaj balon, kako se to kaže. Mislim da bi svaki lovac morao da duva, da se proveri kad je pošao u lov i kad je došao iz lova, da li je pod uticajem alkohola. A ja bih želeo da što više budu pod uticajem alkohola i da piju malo više ovu tvoju rakiju, kako bi te životinje ponovo zaživele svoja prirodna vekovna staništa, a ne da ih trebimo kao što se do skoro to radilo. Pa, ovo mi deluje malo reklamno da piju baš moju, neka piju rakiju, ali da bude čista i dobra. Pa, jeste čista i dobra, vi stojite iza toga da je tehnologija etnotehnologija. Jeste, baš tako. Verujte mi, i pored toga što još uvijek mogu da hodam i da potrčim, ja najradije u svoje voćnjake odlazim ovim traktorom. Lagano idem, pogledam, pregledam sve to, sa njime sam obavezno u voćnjacima. U ovoj prostoriji, najčešće kada je loše vreme, onima kojima sam vodio program Estradi, zadnji put je bio Vlada Panović ovde, šef orkestra RTS-a, kao i Čiča Miljanić dok je bio živ, tu je bio Milojko Pantić, sportski komentator RTS-a, čak je bio i Ilija Petković kome sam ja sudio, a evo je zajednički jedan snimak tu je na zidu. Ovde deo prostorije uređivala je ta moja najstarija unuka, prvakinja Srbije i Balkana u latinoameričkim igrama. Evo je ovde na sceni kada je bila prvakinja Srbije. A ovde je jedna fotografija koja je zauzela vidno mesto i u glasotnicu i ovde. Verujte mi, nagradna igra je svakog gosta ovde ko bude mene našu na ovoj slici, ovo je reprezentacija Jugoslavije u rukometu. Na toj slici, ova je slika iz dnevnog lista Sport, se nalazi jedan Leskovčanin, Zoka Cvetanović, zatim Sabo, Pavlović i moja malenkost Lazarević. Dođi Lazare, da ti ja pokažem nešto, Lazare. Ovo je, Lazare, voće gde ima dosta vitamina. Ti kao mlad čovjek to da koristiš, pa da mi kažeš da li je dobro. Jel važi? Važi. To je različito od onog voća što sam ti malo čas dao. Ako je na izgled isto, budi siguran. Jedno je letnje, jedno je zimsko. Hvala puno. U čemu je razlika između zimskog i letnjeg voća? Pa letnje voće se uglavnom leti i koristi, jer ono brzo mu prođe, kako da kažem, vek trajanja. Ima dosta soka, ima dosta vitamina. Tečnost, utečnost. Utečnost. I ono zimsko. Što manje tečnosti ima, to je zimsko. Da, baš tako, baš tako.
treća godina su umre, sunce na ono Lazare, ti dosta napređeš. A koji sport najviše voliš? Redovno, kada posle svakog posla hoću da se odmorim, ja ovde sedim i odmaram se. A onima koji to hoće da vide i vide, ja bih im poželao svako dobro i neka dobro pogledaju da li je ovo dobro. Ako ne valja, neka meni kažu. Ako je dobro, neka i drugome kažu. Inače, obavezno sam u društvu sa svojim prijateljima iz sporta, kulture, obrazovanja. Evo, meni je posebno drago da sa moje desne strane sedi doktor nauka i to posebno fizičke kulture, što ja posebno volim, čime sam i penziju. Ja sam jedan od prvih penzionera fizičke kulture opštine Vlasotince, pa zato mi je drago da pored mene sedi doktor nauka fizičke kulture Boško Stamenković. A sa moje leve strane, šta da vam kažem, iz kulture, iz fizičke kulture čovek Petar Jović, koji ume i da zasvira i da zaigra. Izvolite domaćine, nazdravite. Donesite mi još jedan bokal vina da nazdravim vrednim Bonjićanima. Neka i njima šljiva rodi i neka se grane od roda njišu, verujte mi, i neka i njihove ulice i podrumi na rakiju mirišu. Živeli! Iz Velikog Bonjinca za televiziju Infopuls, Dragan Trajković.